У свого носа кину малу, у некакому ресторану. Кад открену, она рече, я идем на ту страну. Я шалтуем, она мече ногу. Склони ногу, шалтати не могу. Имал какве музикице, пусти нешто да нам свира. Уз музику она поче својом ногом да ме дира. Ја шалтујем, она мече ногу. Склони ногу, шалтати не могу. Шоферска права. Ја нисам очелика, очех мало да је дирам. Usput gledam sada gde ću i auto da parkiram. Ja šaltujem, ona meće nogu. Skloni nogu, šaltati ne mogu. Bravo. Bravo. Jasno. Misliš da